Dobrodošli na kanal Životna sila. Jabuke. Zagrizite za zdravlje srca. Da li ste znali da jedna ukusna jabuka sadrži najmanje 10% vitamina C i vlakana koji su vam potrebni svakog dana? I veoma je dobra za vaše srce. Vitamin C pomaže u zaštiti od infekcije, a vlakna pomažu u sprečavanju srčanih bolesti i snižavanjem kolesterola. Dakle, tretirajte svoje čulo ukusa i svoje zdravo srce. Jedite jabuke sirove i sa korom, tamo gde se nalazi većina njihovih vlakana. Birajte čvrste jabuke, glatke kore sa netaknutim peteljkama. Nakon što kupite jabuke, stavite ih u frižider u plastičnu kesu i koristite ih u roku od 3 nedelje. Ali s obzirom na njihov ukus i pozitivan uticaj na zdravlje, verovatno ćete želeti da ih pojedete mnogo ranije.